tražiš ti hiljadama milja daleko od odraslih ljudi? Pa tražim ovcu. Hajde, nacrtaj! Pa ja ne znam da crtam. Pa meni su odrasli rekli da ne znam da crtam i ja ne znam da crtam. Ne smeta mi, stvarno mi ne smeta i želim ovcu. Hajde, nacrtaj. Ovcu? Da, ovcu! Tako nazvao. Jer kad razgovarate sa odraslim ljudima, njih interesuju samo brojke. Ako odraslim osobama pričate o nekom svom novom prijatelju, oni vas nikada neće pitati koja je boja njegovog glasa. Koliko ima godina? A da li sakuplja sličice? A koliko ima braće? Mm-hmm. A da li igra igrice? A koliko je težak? Koliko zarađuje njegov otac? Kaži! Ima prelepu kućicu sa trapnjakom, cvećem i sa golubovima na krovu. Koliko košta ta kuća? Milion franaka. Milion franaka! Jeste, ja stalno zaboravljam da nisam kod kuće. A kod mene ti treba samo par koraka da možeš da posmatraš zalaske sunca kad god ti to poželiš. Jednom sam tako posmatrao 43 zalaska sunca. Da, 43! Jer kada je čovjek jako tužan, on voli da posmatra zalaske sunca. Zar si tog dana posle 43 zalaska sunca bio toliko tužan? Tajanstvena je zemlja suza! I tako je počela njegova priča. Nemoj da ideš, evo, imenovat ću te, za ministra. Za ministra čega? Pa, pravde. Dobro, kome ću da sudim? O, nikad se to ne zna, još ja nisam obišao svoje kraljevstvo. Dobro, evo, ja jesam. Ja sam sada obišao cijelo tvoje kraljevstvo. I? Pa nema nikoga. Pa onda možeš da sudiš samome sebi. Suditi samome sebi je mnogo teže nego suditi drugima. Ha? Pa ja sebi mogu da sudim gde god da se nalazim. Nije mi potrebno da ostajem ovde i ide. Mislim! Dobar dan. Ko ste vi? A ja sam Zec. Zec? Zeče, da li je mali princ bio ovde? Da. Mali princ? Da. Pa ima 7 milijardi ljudi na planeti. Ali predivan dečak, plava kosa i malko puka putić do ovde. Pladi crvene pantalone. Tako je. A zašto vam treba mali princ? Vidite, on je bio na mojoj planeti, ja sam tamo mislio da vlada. On mi je pokazao da ne treba vladati nad ljudima. A meni je pokazao da nisam ja najbitniji na mojoj planeti. Dobro, zašto ga tražite? Pa želimo da mu kažemo hvala! A taj mali princ! Pa bio je ovdje. I? Piše. Gde?